Ako želite da kupite GTA 5, Minecraft Premium ili bilo koju drugu igricu po najjeftinijoj cijeni, posjetite stranicu u opisu videa. I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Skywars sa Krskom. Ćao ljudi! Šta ti je Stavam se kod kući pa mogu da se derem. Kako ste ljudi? Dobro, ajde, tišina čovječe, smir se malo. Igramo danas Skywars sa Imperatorom na ovome... Nego, ovo vam je novi, to jest nije novi. Ja snimam prvi put ovakav Skywars, inače... Nego, ljudi, sad šta radimo, jeste to da... Kao što vidite ove stvari, ove rude. To nisu rude, već kad to razbijemo, dobijemo nešto. To vam je kao Lucky Block Skywars, ali nije Lucky Block, tako da... A to je to! Da, to je to. Evo, sad ću na primjer da ovo srušim i vidite šta sam dobio, jako kusno. Dobio sam srce! Pa što... Oh, dobio sam leggings, nice. Nemo ove crvene... Ja sam srce izgubio! Kad ove crvene razviješ, možeš izgubiti ili dobiti srce. Razviješ? Evo, sad se možemo fajtat. Ovo imam gapu, Krsko. Ima, pazi creeper, pazi creeper! Oh my god. Umr se. Nisam. A dobro, nisam. Dobro, dimo, šta možemo dobiti još? Ja, kako je ovo zanimljivo, čovječe, možemo dobiti jako dobri stvari. Čekaj, šta su ovo dijamanti? Šta su to dobije s dijamanti? Dobijaš dijamantne stvari. Čekaj, vidim da li radi FNS. Ajde, srce mi daj. Ne, majmune jedan, konju jedan. Ovaj, dimo, šta? Moga tebe da udarim? Nemoj da me udara, ne možeš da me udaraš. Ljudi, mogu sad napraviti Diamond Sword, što je ekstra. Ne, mogu te udarati, nažalost. Ja imam Diamond Sword, ti kakav sword, evo ti sword. E, vamo, gubiš srce. Ajde, probaj ti. Neću, meni je dosta, imam jedno srce tako da ne bi ja da izmijem. Ajde, probaj jedno. Uzmi ti pa da imamo isto srce, ajde, uzmi. Pa ja već imam 11. Aha, onda cool. Ćao, e, budem li sad izgubio srce zbog ovoga? Ipe, majmune, jedan srko da. Šta ću ti, pa hoćeš da ja izgubim srce, ja sram te bio. Ajmo, Krsko, ajmo da se fajtamo, gdje si? Gdje si? Pa gdje si? Gdje si, Krsko? A, tu si, dobro. Tu sam, majmune, šta se deš? Ajde, bude li me neko smako ako imaš čime smakim? Neće smako te, neće smako. Jao, leđa, jao, e ljudi, znaš kako Kinezi kažu kad mu neko ukrade saku? Neko smako saku. Znaš kako se zove ne lik što pravi sako je? Kako? Sashimi saku. A, creeper! E, čekaj samo da gubim. To ti je majmune jedan. E, budem li sad izgubio još jedno srce, ubiću se. Ubij se, ajde ubij se. Sad, ne gledaju! Oh my god! Ne, creeper će pući! Dođi, ubio sam ga! Beži. Ubio sam ga, imam srce! Idemo! Oh my god, lik, Krsko, lik! Oh my god! Ne, povlači. Makni se. Ajmo, moramo ga ubiti, idemo, Krsko, koliko je likova ostalo, još 5 igrača. Ja sam ga već ubio, Impe. Sada me još 5 igrača, bravo, svaka čast. Majmune! Šta je? Dobro, neću, daj mon čas, pa ja ću uzeti. Šta će mi kad ga imam? Čekaj, imam ovo. Oh my god, ovo smo odradili ekstra, znači. Jao, Impe. Ja mislim da nam je ovo dan za ovaj Skywars. Jeste, čekaj popalim stvari. Dobro, ima li ovdje gdje? E, nisam ti ja stvar. Majmune jedan onaj. E, pa sad ne vidim pola ekrana od ove teksture. Aaa, i neki chest, ali se ne može otvoriti. Što? Pa eto, otvara se za koliko se otvara. Aaa, trenutno je locked, ne piše za koliko se otvara. A što piše locked? Pa zato što će se to otvoriti kad bude vrijeme, znaš. O, ima gore enchantment table, Krsko, ajde da se enchantamo. Sereš me. I to, ali hajde. Jel imaš lapis jedno? Aaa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 
zapis nemam onog, ne, oni stvari. Jedan, jedan, aaa, pao sam. Nemoj, zezaj da spao. A se čuvam, a se ja derem ko budala. Šta se to čulo sad? A, eno ih. A, pao jedan. Okej, pogodio sam ga. Dobre! Yes! Idemo! Ajde da igramo, ajde, igraj, igraj krsku, igraj. I ljudi, kao što vidite, ako niste znali šta se sve daje, ovo daje drops random weapon, znači random oružje. Ovo vam daje potion effect. Sad ja kažem, alo. Ovo vam daje potion effect. Ovo vam daje resurse. Mystery box vam daje amazing stvari.
Onda, on da je, okej, okay, počeli smo. Ja. Šta sam dobio? Dobio sam do... Oh my god, dobio sam diamond pickaxe, da li me zezaš? Koja glupost. Zereš. To! Dva diamonda, yes! Imam tri krsko, mogu ti napraviti diamond sword, mislim, ne mogu. Mogu sebi. A što me ladiš onda možeš? Yes. Pa nađeš se na diamond i napraviš. E, krsko, čuvaj me, da me neko ne baci. Ajde, čuvam te. Ajde. Ne može bez strijela, jel tako? Pa, možeš. Nema ovdje jaja i onih. Pa, moglo bi, moglo bi, da. Su radu. E, sad ljudi. Dođi, aj, ajde fast, pa evo, me pauleš. Evo, evo, evo. Pa! Jeste li egzesno? Oj bože. Oh my god, tačno te lik. Oh my. Ne pomaže tebi ništa. Jes vragolast lik je, baš me prevario. Svaka mu čast. Joj. Koliko je likova ostalo? 6. Da li može Impe da se ovdje izbori nekako? Krsko je najbolje. Pa mislim, Krsko ti... Sam se da je ovdje bila rupa, pa to bi tasno bilo. Da se ja sad nisam drava, ti bi umro. Nemoj, molim te da se više tako dereš ko lud. Sad moram da pobjedim Krsko, jes čuo. Ej, pa imam ja ideju, pa sad ćeš ti vidjeti. Brzo. Okej, dobro. O, vidi ga. A vidi sad šta ću da mu radim. Nije umru! To je to umru. Pazi, bolu, pazi! Imam poison, Krsko. E, sad se on ne otiši na sredinu, sad možda se slikaš. No, nek su na sredinu, sad ću ti vidjeti kako Impe radi tu te takve stvari. Aha, ti je nekako kill, da. A, eno ga. Desno, imaš li Leo? Aj, požuri, aj, ide kod teammate. E, sad si ga ugasio. Nek sam, sad ćeš vidjeti kako se ovo rješava. Impe, da ugasi epizodu, nemoj se blamiraš više. Sad ćeš ti vidjeti, ovo nisam fishing rod sebi napravio, vidiš, A šta bježi ovaj sad? Iza drveta, vrati se, sam je. Kaže sam, na cleanup ti ne dolazi. To, pao, yes! Aha. Skočio da ga ne bi ja ubio. Ćeš ti objasnim da ti je? Gdje, ajde objasni mi. E, vidiš, ovo je jedno drvo, tu desno. Vidiš to drvo što gledaš? Koje, ovo? Pra, ispred tebe. Aha, vidim i. E, lik je u krošti tog drveta. Cool. Evo, skočio je, umro je. Kaže... Šta je ovo ljudi danas, šta ovo umiru? Na šta je bilo? Šta? On je kaže... A, ovo je imperator, ja bolje da skočim, da umrem. 100%. Nego, aj ti meni reci gdje je sad ovaj lik. Nemo da mu bacaš ništa, samo ga dva puta hita i on je low jako, ja to znam. Ja pišem mu, kaže, ja sam jako low. I eto tu je, a mu vidiš nickname jer si slijep. Impe, da li se drogiraš, idi ga ubi. Sam će se ubi. Evo, stoji u mestu i udara zid. Šta je ovo? E, skoči. I pukni ga rukom, Impe. Sad ću ga rukom ubiti. Ne još. Oh my god. Okej ljudi, da nastavimo, znači o čemu se radi. Ne, na mene je red. Stari nije, ja sam rekao ovo. A ti sam, Diamond Ore vam daje Diamond stvari. Health Ore, vidiš to, ovo je redstone. Ore kaže gives or takes, znači daje ili oduzima jedno srce. XP Ore vam daje jedan or dva levela i experience, pa to. Jedan je od dva experience levela. Okej, da krenemo odmah. Ajde Dimu, šta ćemo dobiti ovdje? Oh my god, Diamond Pickaxe sam dobio, da li me zezaš? Šta ću ovdje dobiti? Imam, upravo nisam našao 5 komada ovih Iron Boots. Ćeš ti napraviti Diamond Sword? Imam Diamond Sword, idemo Krsko! Izgubio sam još jedno srce, stoko jedna. Krsko, ja nemam blokova, imaš ti. Imam, neću dati. Pa idi gradi onda, ajde da dođemo prvi na centar, ajde. Tebe baš briga za mene koliko ja vidim u stvari. Pa nije, pa briga me. Brinem se, briga me. Ali, ne, u fazonu baš te boli lijevo uvo. A boli me briga, to je sad. Ajde, molim te grad. Pa nemam blokova, već da moram da vadim iz centara različite vrste blokova, čekaj. Čekaj, imam još jedan. Matni se. Ali nam je lijep put, ja mislim da možete dobiti nagradu za najlepši put ove godine. Oh my god, daj moj sad. E, budem sad izgubio još jedno srce, ja mislim da ću se ubiti. Jo, evo ti buci. 7 srca imam, šta pa što gubim? Što gubim srca? Eto ti buci. Ja im ne bi dao,
Ja bi rekao ne može. Promaši. To, obojicu sam. Obojicu sam. Idemo ih krsku ubit. Ajde. Još ne. Umrećeš. Neću. Ja nisam s tobom. Jok. To se tako radi. Jeste vidjeli šta im radi? Jeste vidjeli ovo? Ne znam se. Upravo ti nisam uzao ceo armor što bi bio dobro. Nema veze, neka, ja sam ih ubio, znači, projevski. E, Impe, dođe prvo vamo, ako ja bacim ove kada tebe. A vidi, radi poizjenu su. Nisam znao da radim svome ti. Impe, oprostit ćeš mi, ajde. Oprosti mi. Ajde. To je to, ljudi moji. Da. Ajde, kontam se ma njemu nešto uradio, nažal, ali, dobro. To bi bilo to, ljudi, da ovaj klip pobedali smo dve partije za redom. Mislim, Imperator pobedio ovu drugu sama, ali dobro. Treće nas je Imperator ubio. Ali nema veze, to je Impe. Malo, kad se Impe iznervira, on voli da bude malo agresivan, znate. Pasivno agresivan, ali nema veze. Nadam se da ste uživali ovom klipu, naravno ako jeste, ostavite like, shareujte klip da vide vaši drugari. Komentirajte nešto dole ako imate šta da kažete, tj. Komentarišite. Do sljedećeg puta. Goodbye. Posjetite web stranicu minecraft.rs. Tu možete pronaći najjeftinije i najkvalitetnije Minecraft servere na Balkanu. Iskoristite kupon kod ImperatorFX. Trenutno je u ponudi 50, 25 i 15% popusta preko mene. 15% popusta je neograničeno, a što se tiče 50 i 25% tu ima ograničen broj. Tako da predlažem vam da požurite. Link i sve informacije će vam biti u deskripciji ovog videa. Tako da, ćao.